Obradović, ovo je RT Media Balkan Tube Press Corner, sa nama je Stefan Obradović. Ćao Stefane. Ćao. Za početak, hoćeš da nam kažeš nešto više o tvom kanalu, da ne objašnjavam ja, hoćeš da objasniš gledaocima čime se baviš. Moj kanal je pretežno počeo da radi tako što sam krenuo sa creepypastama, to jest horror pričama, i tad je narod počeo da prati moj rad. I vremenom sam promenio malo koncept, počeo sam sa smešnim klipovima da ne bi bio mnogo mračan kanal. U smešnim klipovima radim tipove osoba, glupe odluke i tako to. Sve u suštini pokušavam da te neke male razlike kod ljudi bukvalno ismijem i da pokažem da se ne razlikujemo toliko, da smo svi onako slični sa tim razlikama, tako da pokušavam da, uglavnom pokušavam da nasmijem ljude i da zabavim, a i one ljubitelje malo strašnih stvari, da malo uplašim i tako to. A kako si se odlučio da tvoj YouTube kanal ide baš u tom smeru? Pa ne znam korak, ne znam taj neki period koji je bio baš onako glavni za to. Ja sam napravio kanal 2013. godine, tek sam ove godine počeo da radim sa tim takvim stvarima, pred kraj 2015. Tako da to je sve vremenom krenulo, ono, kako sam radio neke ideje koje, i projekte koji su propadali, ja sam dobio neke nove ideje, tako to. Znači, nisam razmišljao nešto u budućnost, daleko niti sad razmišljam, došao sam na Welcome to Fest, to je to. Pošto kažeš da nisi razmišljao o budućnosti, da li si ikad nadao da ćeš biti sad ovde među svim ovim ljudima? Ne, prošle godine nisam bio čak youtuber, imao sam 5000 pretplatnika, sad imam 100. Nisam ni zamišljao, rekao, mislio sam ono, hteo sam uvijek da budem ovdje, međutim, planirao sam da to bude za 2-3 godine, ali potpuno sam se iznenadio, ali šta više, nisam ono, bukvalno iznenađen svojim trudom na kraju, zbog njega, ali nisam planirao sad ništa da budem ja tu youtuber sa 100.000 ili 200.000, jer imam ja 600.000 pretplatnika ili nešto. Ja radim ono što želim da radim i što radim najbolje. A koliko tebi YouTube omogućava da ti razviješ svoju kreativnost? Dosta. Znači, bukvalno 90% stvari što radiš je jako dobro za kreativnost, za razvijanje. Ne samo ono da ispoljiš svoju kreativnost, već i da je unaprediš. Tako da svima preporučujem koji žele da se bave, jer možeš da se baviš i fotografijom i slikanjem i zvukom i slikom i bilo čim, znači šta god pane na pamet. Tako da sve je ljudima zanimljivo ako uložiš i svoj trud i svoju ličnost. A šta misliš, koliko YouTube utiče na današnju omladinu i na današnju decu? Pogledajte samo koliko je deca došlo, tako da ne treba ništa da pričam. To je jako dobra stvar, zato što danas deca odrastaju uz YouTube, tako da mnogo stvari mogu i da nauče što se tiče toga. Dobro, hvala ti mnogo Stefane na ovom intervju. Ljudi, mi se vidimo kasnije.